vaš motiv, zašto ste došli ovde, i šta ste uradili ovde. Eto, aj, možete zajedno, jedna po jedna, nije bitno. Ti si sve od tebe krenula. Od tebe krenula. Godine, kada smo radili na osmišljavanju jedinog rešenja za seosku školu i nakon toga što se taj projekat nije realizovao, javila se druga inicijativa da se obnovi i sredi drugi objekat, tačni objekat u bivše lekare u selu. Ta grupa ljudi, postoji već oformljena grupa ljudi na fakultetu koja je zainteresovana generalno za temu sela i obnovu sela i konkretno za Pakrašticu, jer smo ranije boravili ovde i ta vest se proširila među našim prijateljima koji su van fakulteta i koji su iz drugih struka. I to su prijateljice, tako. I to su prijateljice i onda se nekako ideja širila među mladima i svi smo dobili želju da se uključimo i učestvujemo u jednom ovakvom projektu. Super, hoćemo nešto da kažemo o izložbi. Mogli bismo, hoćemo da krenemo odavde. Može. Kako je klasifikovan ili kako se već kaže? Ja ću da snimam, a vi objašnjavajte. Mi smo ovde pričale sa ljudima iz sela, išle smo oko njih kući, po podrumima njihovi gledali i oni su nam svi donirali neke svoje predmete koje su se ranije koristili i mi smo ih onda podelile, na primjer, na predmete koje su vezane za tkanje ili na predmete koje su vezane za njivu i teoriju, rad u polju i tako to, zatim predmete za domaćinstvo, i tako, u suštini, to je neka grublja podela i onda smo gledali da ih tako izložimo da se što bolje vidi, da nekako simuliraju taj život na selu i bit će tu još par neke stvari, ali to je za sad. Da, restaurirale smo ih. Da. Najbitnija stvar zapravo nama je bila da kada neko dođe danas, da zna šta je prvobitno bio ovaj objekat, šta je bila njegova prvobitna namena. Da, to kazuje ova plava linija. Morat ćemo i o njoj nešto da kažem. Da, ta plava linija se prostire kroz ceo objekat, zato što je ranije u objektu kada se proizvodio pečkavalj, ta voda koja je bila nus produkt je proticala kroz ceo objekat, njemu podjedan i velisan, i po tom tragu mi smo iscrtali liniju na kojem zapravo su ispisani svi koraci za proizvodnju pečkavalja, kako se oni odvijaju od mlijeka kao početne sirovine pa sve do pečkavalja na kraju, koji se zapravo nalazi na kraju postavke. Tako da posetioci kada se kreću od ulaza do kraja objekta mogu zapravo i da nauče nešto o samom procesu koji se ovde dešavao ranije. Ok, šta možemo još da kažemo? Ja nisam novinar pa nemam pojma. možda... Takođe, u objektu postoji jedna prostorija koja je zamišljena za kao provođenje zajedničkog vremena, ljudi koji dođu ili ljudi iz sela i tako dalje. I u stvari, cijela zamisla je bila ne da ovo bude neki kao formalni muzej, nego da bude više neki zajednički prostor gde ljudi iz sela mogu da nadograđuju posle tu izložbu, da donose još predmeta i da tako to bude posle na živu. To ćemo da prođemo tamo i do te sobe. Sad, izvinjavam se što morate da ustanete. Snimimo i liniju. To je ta prostorija, tako? Da, tu smo uradile i taj mural, Seoski dom Pakraštica. Namerno smo odabrale i te bele i plave tonove, zato što se vezuje nekako za mleko i za proizvodnje mleka, tako da se i tu vidi prvobitna namena ovog objekta. I tako možete da pratite liniju i to ulazimo. Dobro. Ovdje imamo neke eksponate. Ovo. Ko nov? To ćemo, gde ćemo? U Holandiju već, je li tako? Holandiju, kako zove kafići u Holandiji? Svi hipsterski. Hipsterski. Čekaj onda da krenemo odavde, znači put do kačkavalja. Vidimo mleko, pociravanje, gruša, grušenje, presovanje, baskija, zrenje, sečenje, parenje, baskija, soljenje, kalupljenje, zrenje i ko je pojeo ovo parče ovde? Ja sam.
Tijana. Tijana je pojela ovo parče. Neka izjelica je pojela parče sira. Dobro, to ovo izgleda fantastično. Ja samo da vam se zahvalim u ime meštana Sela Pakoštice i u moje lično ime.